Moje ime je Aleksandar, dobrodošli na kanal Agrosrce. Danas ćemo zameniti jedan plovak u ovom monobloku, odnosno zajedno spojenom WC šolje, WC kotlić. Kada otvorimo ovdje vidimo da voda non stop curi, ne u početku, nego samo kada se kotlić napuni, znači da preliva i zbog toga prvo moramo da vidimo unutra šta se dešava, skidamo ove dugmiće, odvijemo praktično, da bismo mogli da otvorimo poklopac. Kada smo uklonili dugmiće, otvaram poklopac i vidim sada tu je plovak. Kada povučem rukom i dalje ne uspevam da zatvorim ventil, znači da je ventil neispravan i mora se zameniti kompletan plovak i ventil. Zavrćem dovod vode, povlačim zvono i praznim WC kotlić. Sada možemo da vidimo da na dnu WC kotlića je ostala jedna količina vode koja bi nam se prosula po kupatilu ukoliko bismo jednostavno odvrnuli ovaj plovak. Probamo da ispraznimo vodu, ali više ne može, sve smo ispraznili, znači ono što je ostalo na dnu, to bi iscurilo kada bismo odvrnuli plovak, iscurilo na pločicu u kupatilu, zbog toga prvo ćemo da uklonimo tu vodu uz pomoć sunđera. Vodu pokupimo i iscedimo u ovu kanticu. Kada smo to uradili, vidimo da sada na dnu nema vode, da je sve spremno da može da se izvadi ovaj neispravni plovak. Sada ćemo prvo pogledati kako izgleda ovaj novi plovak koji smo kupili, koji ćemo da montiramo umesto našeg starog neispravnog. Otpakovat ćemo ga iz ovog njegovog pakovanja. Vidimo ima šraf za zatezanje, on služi da sa donje strane zategne plovak za WC kotlić i vidimo diktum gumu, diktum guma je tu da diktuje i ona dolazi sa unutrašnje strane WC kotlića. Ono što je takođe važno pri nabavci ovog plovka je koja je visina plovka, jer ukoliko bi ovaj plovak bio viši ne bi mogao da stane u ovaj WC kotlić, takođe ukoliko bi WC kotlić bio manji morali bi da tražimo niži model ovog plovka. Sada prelazimo na zadnju stranu, sa donje strane u stvari, donje i zadnje, i prvo ćemo da podesimo svetlo da možemo da vidimo ovaj radni deo. Sada ćemo da uklonimo ono što nas smeta i evo vidimo tamo crevo koje je prikačeno za plovak. Prvo oslobađamo brinoks crevo uz pomoć ovako jednog podesivog ključa i evo vadimo, skidamo crevo, malo je vode iscurilo, to ćemo pokupiti krpom, to je ono što je ostalo u crevu. Vidimo kako izgleda brinoks crevo, ima unutra gumu, diktovanje. Sada nastavljam dalje. Hoću da odvrnem šraf s kojim je pričvršćen plovak za WC kotlić. Međutim, rupa je uska i dosta je nepristupačno, pa mi nešto ne ide, morat ću da smislim neku novu tehniku. Najverovatnije ću promenuti alat. Probao sam, ali ovim ne ide. Uzimam ovaj drugi alat kojim mogu nekako lakše da priđem i vidimo da ovaj alat jednostavno odmah mi omogućava da otpustim šraf i kada sam to uradio mogu lako rukom da odvrnem šraf do kraja. Evo ga šraf, sad ga vidimo. Sada kad pređemo sa gornje strane, oslobodili smo s donje strane plovak i sada jednostavno možemo da ga izvadimo iz WC kotlića. Vidimo kako izgleda taj stari plovak. Njega ćemo odložiti,
a na njegovo mesto ćemo ubaciti ovaj novi plovak koji smo nabavili. Ubacujemo ga dole u rupu koja je predviđena za to. Kada smo ga postavili na mesto, preostaje da i njega zategnemo sa donje strane. On će da stoji, vidimo, taman je upasovao kako treba. Sa donje strane ponovo prvo navijam šraf za zatezanje plovka. Malo je duži navoj, ali nema, to je da bi dobro stojalo. Evo sada dotežem taj šraf i kada sam zavrnuo i dobro zategao šraf da ne propušta vodu, kada se bude punio kotlić, sada dodajem crevo Brinox, navijam ga jednostavno na ovaj. Sada ću iskoristiti ovakav zatezač, jedan plastični, pošto mi je nepristupačno crevo, ne mogu da priđem, njega ću iskoristiti i ručno crevo ću da zategnem ručno na samom šrafu. I evo sada je sve zategnuto i spremno. Možemo i da pogledamo kako to sve izgleda sa donje strane. Evo vidimo ovako baš, vidimo šraf, crevo, sve. A sada prelazimo na gornju stranu i odvijamo naravno ventil, puštamo vodu. Vidimo da voda polako puni WC kotlić. Proverili smo nigde ne curi dole. Znači da smo dobro zavrnuli. I sada vraćam poklopac na WC kotlić, vraćam ove dugmiće, navrćem ih. Sada je sve gotovo i vidimo da sve funkcioniše kako treba. Takođe možemo da vidimo da više voda ne curi u WC šolju kada se napuni WC kotlić. Toliko od mene za danas. Nadam se da vam se video svideo i doviđenja do nekog novog videa.